E, mi baš imamo jedan lek za dosadu i to plivanje. Posle jednog treninga neće imati uopšte snage da razmišljaju o bilo čemu drugom, koliko će ih to fizički iscrpeti, opet s druge strane doneti brojne koristi. U Zrenjaninu najmlađi sugrađani mogu besplatno da se upišu u školicu plivanja. Koliko mališana ima trenutno, to pitamo našu Jelenu Milićević. Jelena? A Jelena će upravo to pitati svog sagovornika koji je sigurno čovek koji je naučio najveći broj dece u ovom gradu da plivaju. I evo, pitaćemo ga, besplatna školica sporta u Zrenjaninu, koliko trenutno dece ima? Pa preko 100 dece trenutno je na obuci plivanja. Sa njima radite vi? Sa njima radim ja, da. Isključivo vi, nemate nikakvog pomagača i kako izaći na broj sa tolikim brojem na kraj sa tolikim brojem dece? Pa ja to volim, tako da mi to ne predstavlja neki veliki problem. I na koji način funkcioniše škola plivanja? Teo bih samo da kažem da škola postoji od 2016. godine, punih 8 godina mi obučavamo decu besplatno da savladaju veštinu plivanja. Ovdje živimo pored tri reke, jednog kanala i par jezera, tako da kontakt sa vodom deca imaju svakodnevno. I rizik od utapanja realno postoji. Tako da svako dete koje nauči da pliva, ono u stvari ima svoj život. Za sve te godine postojanja školice plivanja, koliko dece je do sada naučilo da pliva? Pa po našoj evidenciji preko 900 dece je savladalo tehnike plivanja. I sad, ono što podrazumava sama škola, sama obuka, sastoji se iz nekoliko segmenata. Jel možete da nam objasnite kako to sve izgleda? Naravno. Obuka se sastoji iz tri faze. Prva faza je razbijanje straha od vode, gde se koriste razne igrice, tuširanje i animacija dece. Druga faza je elementarna obuka tehnika plivanja i treća faza je kontinuirano plivanje u neograničenom vremenskom periodu. Nakon što deca nauče da plivaju, imaju pravo i dalje da dolaze. Tako je, znači imaju kontinuirano, besplatno da dolaze na gradski bazen da usavršavaju veštine plivanja. Ne možemo da izostavimo i financijsko pitanje, jel tako? Na koji način uspevate da omogućite deci da sve to bude besplatno? Uz pomoć grada Zrenjanina i društveno odgovornih kompanija dobijamo određena sredstva gde uspevamo da realizujemo ovu besplatnu školu koja traje, rekoh, već 8 godina i deci obezbeđujemo besplatnu opremu koja im je neophodna da pohađaju obuku plivanja. Kada govorimo o tom nekom najmlađem uzrastu, koja je kategorija to deca, koliki je uzrast koji dolaze u besplatnu školu plivanja i šta je po vama najbolje vreme poslati dete u ovu školu? Pa najbolje je poslati dete sa navršenih 5 godina. Znači 5 godina pa na više, to je neki period kada dete relativno lako usvaja neke motoričke zadatke, tako da je to period koji mi preporučujemo. Uglavnom su tu deca između 5 i 15 godina. A koliko su disciplinovani, koliko su poslušni? Pa deca su dosta poslušna zato što je voda u pitanju. Kada je voda u pitanju, tu je u neku ruku i borba za život, tako da su deca tu dosta poslušna. Evo na kraju još jedno pitanje. Zainteresovani kako mogu doći do školice i kome se obraćaju, na koji način? Mogu doći utorkom, četvrtkom i subotom na gradski bazen i mene potražiti, tako da ćemo onda odrediti u koju grupu će dete biti i tako započeti obuku plivanja. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru i na ovim podacima. Evo, poštovani gledalci, čuli ste šta sve u Zrenjaninu ima i šta se sve u Zrenjaninu može. Za ovo jutro toliko iz grada na Begeju. Studio. Hvala, Jelena.